privatnu tužbu, pa ćete vi dokazati kako se moja mama pre 10 godina bavila prostitucijom. Da, da. Hvala Bogu. Iako ste gledalac, iako imate vi pravo da vređate moju mamu i mene, da izgovarate laži i ozbiljne optužbe. Ne, ne, to nije laž, istina. Na račun lika i dela moje majke, to ćete i dokazati na sudu. A ja ću do vašeg broja doći. Jer je Miljana do svih brojeva došla, tako da ću i do vašeg, ništa ne brinite. A koje je delo vaše majke, objasnite? Kako? Koje je to delo vaše majke? Koje? Koje je to delo vaše majke, što ste rekli? Vi ste rekli da se moja majka pre 10 godina bavila prostitucijom. To ćete dokazati na sud. Iako se krijete iza slušalice, iako ne znam ko ste, iako se identifikuje svaki poziv ovde, ja ću dobiti listing. Danas, ja sad ću da vam kažem koji datum, 13. avgust, 18. idem na more.